Анджела и Надя. Добро дошли в наше новое новое видео. У сутрешнем видео вам нечем оставить ништа još да видите от сценица, зато что много ће вам тога открити у видео, само ће вам рећи шта радимо. Ће нешто презанимљиво. Са мамом и татом у видео. Јесте. Анджела, ће још шити да кажеш? А хоће да кажем да ће буде много... А да кажем шта је? Da. Egg Roulette Challenge, tako da će biti jako interesantno, jedva čekam. Kao što zato već smo jednom radila taj video i planiramo da ga uradimo opet, zato što je bio presmešan. I vidjet ćemo ko će pobediti, bit će dva tima, tati, mama, Anzo i ja. I ko pobedi, pobedio je. Tako da, vidimo se sutra, hvala vam puno. Ćao!